Prvi ciklus života deteta traje do 7. godine i većina stručnjaka saglasna je da su u tom periodu roditelji dominantni kao autoritet u njihovom odgajanju. Oni im pomažu ne samo da razviju kognitivne sposobnosti, već i motivaciju i dobre navike, ali i ono najvažnije, a to je emocionalna inteligencija. Od momenta kada mališan krene u predškolsku ustanovu, pojavljuju se i drugi akteri koji utiču na psihofizički i emocionalni život dece, a to su vaspitači. Mnogo bitnije od estetike i programa rada vrtića je osoba koja brine o deci, naglašava autorka knjige Deca uče od nas Bojana Stanković. Koji je model ponašanja kući roditelj u komunikaciji, u ophođenju, u dobrim navikama, pa i u lošim navikama stečenim, u vrtiću je to vaspitač. Tako da vaspitač može i da pomogne da razvije interesovanje i sposobnosti deteta, ali može da mu i odmogne u tome ukoliko nema adekvatno zalaganje ili ukoliko nema ono što je najvažnije, a to u poslednje vreme vidim da je jako teško i pronaći kod kadrova iz obrazovnog sistema, a to je empatija. Ako dete ne želi da ide u vrtić, velika je greška ranijim godinama kada kažu, ma dobro, pusti ga da se adaptira. I onda desi se da me zovu neki roditelji i kažu za neki nebitno drugi vrtić, dete među godinu dana odbija da ide u vrtić, ali kažu mi stručnici da treba da ide da ga teram. Dete, ako ne prihvati posle određenog perioda, ajde, kažemo neki mesec i po dana vrtić, promenite vrtić. Nešto mu tu ne odgovara. Osluškujte potrebe deteta. Ne može da traje negacija godinu dana sprem nečega, zato što to može kod deteta izazvati traumu. Bogato iskustvo kroz 10-godišnji rad u predškolskim ustanovama navelo je Bojanu na istraživanje zbog čega su neka deca srećnija i uspešnija od druge. Prema njenim rečima, svako dete rodi se sa podjednakim mogućnostima za razvoj potencijala. Nije genetski nasledno da je dete srećno i uspešno. To nije genetski nasledno. Na sreću i uspeh deteta utiče okolina i sve ono što ga okružuje. Jer ako sada, to sam isto radila primjer istraživanja, da se rodi jedno dete u negativnom okruženju u porodici, gde je sve na najnižem nivou, ali sve okolnosti su na najnižem nivou, pa čak i ta empatija i ljubav i sve ostalo. A drugo da se rodi u suprotnoj porodici i samo na rođenju da ih zamenite. Ovo dete što je rođeno u negativnoj porodici, ako odrasta u zadovoljnoj i srećnoj porodici gde je puno ljubavi i podrške, već u prvom ciklusu, tom 7-godišnjem ciklusu, vidjet će se promene. I to dete će rasti i razvijati se kao da je od te majke rođeno. Dok ovo drugo dete takođe uticat će ta negativnost na njega, iako ima genetski možda nasledne da su 3 kolena unazad raznih talenata, da su, što bi je bolje kaže, plava krv. Ali ako odrasta u takvom negativnom okruženju, on tako postaje. To je jednostavno, provodite svaki dan vremena sa 5 negativnih ljudi, vremenom vi postajete 6. A provodite sa 5 pozitivnih ljudi, vi vremenom postajete pozitivna osoba. Najveći problem u vaspitavanju dece potiče od nerazumevanja. Bilo međusobnog nerazumevanja partnera, bilo loše komunikacije sa decom. Svaki roditelj iz kakve god da je okolnosti, kažem i životne i obrazovnog nivoa i finansijskog modela, svaki roditelj voli svoje dete. Greške pravimo baš iz tog neznanja. Dešavalo se na edukacijama za radionice kada mama dođe i kaže, eto, sve to o čemu pričate, ja to sprovodim. Ali onda dođem kući, sve pada u vodu. Suprug je dominantni model i obično dete zaista oponaša i kopira onog roditelja koji mu je veći autoritet. To ne znači da oni roditelj koji je stroži, nego koji je veći autoritet u kući. Pa ako je to roditelj koji je dominantniji, a opet neke neprimerene situacije, to je modele ponašanja i komunikacije, pridaje, to je prenosi i prikazuje pred detetom, dete će ponašati njega. Ja tu uvek posavjetujem roditelja da ili dođu oboje na tu neku radionicu ili da međusobno komuniciraju. Ukoliko je vaše dete agresivno, loš prijatelj, đak, nevaspitano, to je direktan odraz vas samih. Ono se ne rađa sa tim osobinama, već ih stiče odrastanjem i okolnostima u kojima se nalazi. Dajte sve od sebe da te okolnosti budu što prijatnije kako bi vaš naslednik postao srećan i uspešan čovek.